Zorica Marković je nakon čitanja pisma velikog šefa za komentare podele budžeta dala reč Marku Markoviću. U odličnim smo odnosima, ja sam shvatila da vam je 6.000 odličan budžet, rekla je Zorica. Ja sam se prvi put pobunio za budžet kada je Marina delila. Volim da mi se kaže direktno, rekao je Marko. Evo ispravljam se, dodaću novac, rekla je Zorica. Ne, meni novac nije bitan, rekao je Marković. Hvala na srednjem budžetu, što se tiče izjave koju je moj suprug dao, ti znaš da mi tebe volimo, pretpostavljam da je nešto video što se njemu ne dopada, on se osjeća kako se ja osjećam, rekla je Marina. Kada sam dala budžet Mikici, Bojanu, Adamu, Mikice ništa protiv, naš odnos ide uzlaznom linijom, niti je razlog naša svađa, ja sam to zaboravila. Imala sam prioritete, ispoštovala sam neke koji zaista nemaju ništa. Ti si snalažljiv, mi sutra možemo da imamo sukob mišljenja. Priznajem, ovo sam odradila na brzinu, nastao je haos, uplašila sam se, rekla je Zorica. Samo još jednu rečenicu, kada je u pitanju Zorica Marković, da sam 10 puta bila vođa, 10 puta bih joj dala veliki budžet u znak prijateljstva. Ona je žena koju ja poznajem od spolja, rekla je Marina. Malo je bilo ironično što sam ja tebi dala srednji, ja nisam u mogućnosti, imam 8 velikih budžeta. Ako bi iko trebao da me razume, onda to ti kao drugarica, rekla je Zorica. Nije problem uopšte, dodala je Marina. Kako nije problem, ti meni to u šali pa zavali. Nemoj da me ljutiš da ne bi davala uvek mali budžet. Ako iko treba da me razume, onda si to ti, onda mi nisi pravi prijatelj, rekla je Zorica. Odlično si podelila budžete s obzirom na to da je ovde bio opšti haos. Ništa manje nisam očekivala, ja bih tebi uvek dala veliki budžet za dobra stara vremena, rekla je Miljana.